posebno. Ma nemojte. Mm-hmm. To znači da su kukavice od svih ptica najmanje kukavice. Mladena, ovo je moja supruga, ako je prepoznajete. U vašu čast, ona je cijeli dan pospremala stan, oprala je kosu, malo je natapirala, vidite, čak i mene prisilila da se. Vidim, vidim. On je bezobrazan. Feđa, kako si ti bezobrazan? Možda se gospodin želio malo odmoriti? Hvala, gospođo. Ni govora. Ni govora. Nemojte se ljutiti na Feđu. On ne zna pokrenuti nikakav razgovor. Zbog toga nama više ne dolaze gosti. Meni je zapravo tek sada jasno zašto već 6 mjeseci nisam ni pipnuo figure. A stalno sam molio ljude, ha? Kažem, dođete k meni nešto, ćemo prigistimo, ja ću žena skuhati kavu. Zbog tebe. Zbog tebe nisu dolazili. Zbog mene? Samo zbog tebe. Ma jeste čuli, odgovorite mu, molim vas, ko je strašilo u ovoj kući? Oprostite, gospođo, ali prije nego što me uključite u vaše ljubavne svađe, morate me upoznati sa pravilima igre. Eto, vi me opet ljutite. Vi nikako da shvatite da ljubav nije kao šah. Tu se pravila ne mogu naučiti iz knjige. Treba gledati ljude u lice. Na licima sve piše. I kada se vole, i kada se šale. I kada se mrze, i kada će zaplakati, i kada nešto kriju.